Prvo što ću raditi, u secka ću staviti 2 supene kašike susama. Zatim će mi trebati seme bundeve. U secka dodajem 40 grama semenki bundeve. Trebaće mi i 3 supene kašike suvog grožđa. Dodat ću i 4 supene kašike mlevenog semena lana. I dodat ću goveđi želatin, 1 supenu kašiku. Pa ću sve ovo samleti. Sve sastojke smo samleli i sipat ću ih u teglicu. I sada ću ovu smesu dodati 4 kašike meda. I sada ću sve ovo promešati i sjediniti. I ovako pripremljenu smesu uzimate po 2 kašičice dnevno, 1 pre doručka i 1 pre ručka. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Trebaće mi 2 lista svežeg kupusa. I zatim ću iseckati kupus. Ovako iseckan kupus ubacit ću u blender. Zatim će mi trebati proključala voda. I dok čekam da voda proključa, reći ću vam nešto o lekovitosti kupusa. Listovi kupusa su puni minerala i vitamina i odlični su za lečenje proširenih vena. Otklanjaju bol, otok i upalu. Olakšavaju protok krvi kroz proširene vene. Jačaju zidove krvnih sudova i kapilare. Voda je proključala i dodavat ću pomalo vrele vode da bi dobili gustu pastu. I sad ćemo ovo samleti. Evo ovako je ispala pasta, ali ja želim još malo gušće da bude, pa ću dodati još malo kupusa, pa tako možete uraditi i vi, dok ne dobijete željenu gustinu. I evo kako izgleda pasta, kad sam dodala još malo kupusa i sada ću je preručiti u činicu. Sada će mi trebati folija koju ću pripremiti i sada namažite bolno mesto. Možete namazati ruku, nogu, gde imate proširene vene, ispucale kapilare, bolne zglobove. Ovako polako tu utrljate i nanosite odmah dok je topla smesa. I zavijete sada u foliju. I kada ste ovako uvili bolno mesto, ostavite da odstoji sat vremena. Imate i drugu opciju da uzmete list kupusa, stavite na bolno mesto ili na nogu gde imate proširene vene i kapilare, uvijete u foliju i ostavite tako da odstoji preko noći. A možete iskoristiti i ovu pastu, naneti na list kupusa, nanesete na bolno mesto i uvijete folijom.
i ostavite tako preko noći. Kupus sprečava javljanje grčeva kod osoba sa proširenim venama, možete ga koristiti kao lek, a koliko god vi to želite, a efekti će se veoma brzo pokazati. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!